kako je krenuo Wine Jam, kako se raširio, što on sad sve obuhvata i teroar, ovo što smo sad pričali. Dakle, jednu celinu Wine Jam. Pa sad Wine Jam opisati u par reči... Koliko može? Moguće. Mislim, to, ja kad me tako ljudi pitaju, kažem, to je spajanje ljudi i života. Vina i život. Vino, ljudi i život. Prosto, ne sme da postoje ograničenje, da je vino za elitu, da je vino za, ne znam, poznavaoce. Što je ovde bilo vladajuće mišljenje kod mnogih mojih prijatelja koji su kao volili vino, ali prosto su izbjegavali da odu na neki vinski sajam, jer su tamo neki somelijeji koji prosto drže čašu, vrte to, oni to kad vide uplaše se. Naši ljudi ne vole kad nešto ne poznaju dovoljno, pa da se ne izblamiraju. I onda je tako sazrevala, ja sam se družio naravno sa ljudima iz vinskog sveta, a razmišljajući o tim drugim prijateljima koji nisu baš toliko bili slobodni s vinom, došla je, sazrela ideja da se napravi jedan vinski festival, ali prosto i način komunikacije koji će da opusti tu, relaksira vinsku priču, da privuče širi krug ljudi. I bukvalno, evo, znači, ideja je rođena, zakazan je događaj, to je bilo 2013. I prosto cijela komunikacija je krenula preko Facebooka, ali drugačija. U odnosu na sve do tadašnje vinske kanale, ovo je bilo potpuno opušteno, urbano, vrlo raznovrsno, gde su ljudi sjajno reagovali i naravno taj festival je prosto privukao 70% ljudi koji su došli, bilo je 1000 ljudi, 20 i nešto vinarija, onako nije to bilo zamišljeno da bude veliko, ali prepuno je bilo i sami vinari su bili jako iznenađeni količinom ljudi koje prvi put vide da piju vina. To su uglavnom bili neki gradski tu likovi i tako dalje, prosto opustili su se, došli tu, uživali, otkrili gomilu tih nekih stvari koje nisu ni znale postoje kod nas. Mi smo tada već imali ozbiljan broj kvalitetnih vinarija i jednostavno, eto, desio se taj neki spoj, neka dobra energija i onda dalje je bilo mnogo lakše nastaviti celu priču, a i cijela ideja nije bila da se pravi jedan festival ili sajam godišnje, nego da se što češće događa na različitim lokacijama, u različitim kontekstima, sa drugačijim tematikama, tako da je odmah rođena ideja da se pravi festival tog leta, samo roze vina, pa je onda bilo, ne znam, odmah sledeći festival, ajmo na ulici, na Kosančićevom vejcu, uz neki jazz band, kao svirka, muzika, opet fenomenalna reakcija ljudi i onda su počeli i drugi koji su bili na vinskoj sceni. Ne samo u Beogradu, to je odjeknulo u regionu, mislim, odmah smo izvali u Zagreb, te iste jeseni smo u Zagrebu radili Wine Jam, tako da je ispalo sjajno, zapravo, i što jeste bio cilj da se ta priča relaksira, to je pun pogodak bio, uspelo je. I onda su i drugi ljudi prihvatili malo opušteniju komunikaciju vina, svako je nešto radio na svoj način. I po regionu, bilo i u Atini, gde je opet bilo vrlo iznenađujuće, gde su grčki vinari došli, nisu očekivali ništa, došli su, ajde, kao da je ispoštuju, ne znam kakva je bila njihova motivacija. Onda to opet bilo prepuno mladih ljudi, one naše čuvene kante, Wine Jam, što su služile kao kible. Sami grčki vinari su bili jako nepoverljivi, šta će mi ovo. Na kraju su svi uzeli to da nose nazad u vinariju, bili su oduševljeni. Eto, znači, razbijenje predrasuda oko vina, jer vino je za sve ljude. Svako treba nađe svoj način kako će da ga uživa, jer vino služi tome da spaja ljude, da uživaju, da se opuste. Živimo u vremenu kako živimo, sve brzo, puno stresa, vino treba služi ne samo za uživanje, nego i za opuštanje, za međusobno druženje i da se malo skoči neke obične životne teme. Htio bih da pomenem i to, da, taj Teroar festival koji radimo ciljeno, baš sa namerom da ljudima približimo šta je to vino, dakle ono potiče, zašto je, ne znam, ovaj Prokupac ili Tamljenika ovakav, a onaj tamo s druge strane brda ima malo drugačiji. I onda ta ideja je bila sprovedena tako što smo vinare na sajmu grupisali po regionima dakle dolaze, znači Župljani, Negotinci, Fruškogorci i tako dalje. Drugo, oni su doneli, bili su zamoljeni, oni su to jako dobro odgovorili, doneli su ko u boci, ko u tegli, ko u sanduku uzorke zemljišta i kamenčića iz svojih vinograda, gde su posetioci, oni mnogi koji nisu baš bili toliko upućeni šta to čini vina toliko različiti međusobno, mogli da vide da zapravo postoje vinogradi koji imaju crvenu zemlju, belu zemlju, neki imaju mnogo kamenčića, neki imaju manje, neki imaju mrku zemlju i tako dalje. Pa su samim tim povezali, probajući ta vina, da su to zemljište, a i mnogi drugi faktori utiču na sam karakter vina. I time su prosto sebi stavili u glavu kroz jedan doživljaj, vrlo jednostavan,
da vino je vrlo raznovrsna stvar na koju uticaj ima od podneblja, znači svih tih elemenata, mikroklime, zemljišta, do samog vinara. I sama ta raznovrsnost je ljudima dala, ja mislim, jednu veliku inspiraciju i motiv da istražuju taj vinski svet koji nema kraja. Reci mi, da li si imao povratnu informaciju od izlagača lokalnog karaktera? Da li ljudi više onda čuju za njih, pa odlaze kod njih da kupuju? Koliko ljudi u tom nekom lokalu, kao Negotin, Vršac, koji su vinski krajevi i ostali, naravno, da ljudi odlaze kod njih, da uzimaju, a da ne idu u vinarije? Da li si imao te neke povratne informacije da posledicom Wine Jama ili već nekog saznanja o njihovim vinarijama, da ljudi kupuju direktno od njih? To je poraslo u posljednje vreme, jer uz celu promociju vinske kulture koja se kod nas lagano zahuktava već duži niz godina, sami vinari su, mnogi od njih, uložili u neke sporedne objekte, degustacione sale, kapaciteti za spavanje, manje ili više. Znači, polako se pravi ta infrastruktura koja prosto može da podrži to da mi sad sednemo u neki kombi, autobus, skupi se nas, ne znam, 10, 20, 50, odemo, provedemo par dana, obiđemo par vinarija. Tako da je to počelo da zaživljava. Primetio sam da i mlađi ljudi su jako otvoreni ka tome. Prosto se sami organizuju, pa gledam po mreži kako se slikaju, uživaju, idu po vinarijama, probaju vina. Mislim da je to jako dobra stvar, jer kad se proba vino na izvoru i doživi gde ono nastaje i tako dalje, da se ljudi mnogo dublje vezuju za taj proizvod, za to vino, nego da ode u samoposlugu, pa onda, ne znajući šta, ide gleda cenu, nešto nekomu možda preporuči, ali prosto to vino će doživjeti možda uz neki obrok i to sutra će ga zaboraviti, a kad se doživlje kompletira, kao što je poseta vinariji, odaju vinograd i šta god, ili samo se iđu u podrum, probaju malo vina iz bureta, par reči s vinarom, to je ipak mnogo dublje doživlje koji se ne zaboravlja. I onda to vino ima posebnu priču kod tog konzumenta i to treba gurati što više. U Beogradu sigurno ima najviše. Po Srbiji ti sigurno znaš koliko ima restorana, objekta kao što je vinoteka. Da li se one više pojavljuju, da li se više otvaraju ili to negde stagnira? Da li ta prodaja vina, da kažem na ovaj način ili sličan, u Srbiji u porastu ili u nekoj stagnaciji? Pa ako govorimo o HoReCa sektoru, znači to je to, restorani, barovi, hoteli, tu je najveća prodaja i dalje. Počeo je neki blagi porast prodaje malo online i tako da je direktna komunikacija s vinarijama, ali dobro, to je sad i zbog ovih korona i čuda, a gde opet trpi dosta HoReCa sektor. Tako da je pitanje šta će biti, kako će se to transformisati, sve zavisi šta će se dogoditi naravno sa ovom situacijom. Ali generalno kod nas je ono što se kaže kafana, znači posebna vrsta institucije i ljudi tu troše, tu se prodaju vina najviše. Mnogo vinarija se bori da zauzme što bolju poziciju u tom sektoru i mislim da ako se stvari normalizuju uskoro, da će to jednostavno nastaviti se razvija. Koliko da je kriza, nekako Srbiji vole da... Mi smo takvi ljudi, volimo da se družimo. Na zapadu dosta ljudi konzumira vino tako što poruče online ili odu kupe, dođu kući, unutra porodice, napravi se večera, konzumiraju se vina. Mnogo je manji taj moment. Jeste, wine barovi rade, ali to je uglavnom neka populacija srednja i mlađa. Ovi malo stariji vole više u intimi. A kod nas je ta kafana to što jeste i mislim da i turisti koji ovde dolaze su to otkrili i vole taj pristup, tu otvorenost naših ljudi i tu želju za komunikacijom i zabavom. Tako da mislim da taj sektor će ostati bitan na ovaj ili na onaj način, a vinari se opet naravno trude da tu budu što bolje pozicionirani. Samo tržište vina je ovde i segmentirano. Ima ljudi koji ne interesuju da uđu samoposlugu, doći će u fini wine bar i odabraće nešto što on želi. Dok ova populacija malo šira će otići, gledat će i budžet koji ima, pa će tu malo da pročačka možda neka španska, portugalska, francuska, italijanska u nekom rangu 4-5 eura, gde može da se nađe sigurno dobrih vina, ali tu ima i nekih stvari koje sigurno će se prevariti. Pa sad ne znam koliko to dugo može da živi,
druge strane imamo i mi, što kažu, takozvana industrijska vina i te proizvođače, kao što recimo Rubin veliki, koji imaju ta vina koja su, što se kaže, budget friendly, 200, 300, 400 dinara, koje su opet za široki potrošački krug ljudi, koja opet, upitno je sad, koja su bolja, koja su kvalitetnija. U tome potrošači odlučuju. Znači, oni možda veruju, neki će pre verovati domaćem proizvođaču, neki će možda reći ja sam pametan pa ću uzeti stranca jer ja on ne znam šta. A kad gledamo naše ove ozbiljnije vinarije čije su vina u višem cenovnom rangu, pitanje je opet, jesu ona, kažu ljudi da su skuplja nego što bi trebalo možda da budu, a opet treba gledamo i malo drugačije, recimo ako odemo u Španiju, tamo možemo za, ne znam, recimo 5 € naći stvarno izvrsno vino, u Francuskoj, ali oni imaju daleko veće podsticaje od države, tamo ta progres njihove i vinska kultura imaju mnogo dužu tradiciju, jer mi imamo taj jedan prekid tokom socijalizma gde je vino bilo samo jedan industrijski proizvod. Mi se tek vraćamo na taj put. Samo ulaganje su veće u startu kod nas, veći su troškovi, možda krediti, možda ovo, možda ono, vinari ovde imaju malo drugačiju kalkulaciju. Možda se neko i previše zaleti pa misli da će za 2-3 godine povratiti svoje investicije. Tako da smo mi u nekom procesu gde će to tržište samo da reguliše, gde će možda neko da se opeče, neko možda neće sa velikom cenom domaćih vina, ali svakako će tržište da reguliše sve. Ali potrebno je vreme. Mislim, ljudi treba da se što više informišu, da probaju i da sami odluče da li će platiti više, manje, gde je kvalitet, ali u svakom slučaju domaće vinarstvo treba podržati svaki mogući način. Ima odličnih vina za pristojnu cenu, sad ako je neko napravio veću cenu da bi možda dao veći popust na nekom mestu, to je već neka tržišna politika gde potrošač prosječan možda i ne zna za to. Znači, nije jednostavan odgovor, kompleksan je. Mi smo u nekom procesu u razvoju i to su neke faze koje prosto se događaju, ali opet mislim da vinari treba da osluškuju šta kažu potrošači i da im ipak izlaze u susret. Jer vino treba da kruži, cirkuliše, da se pije, bolje nego da stoji. Većina tih vina nisu predviđena da stoje 50 godina, mora u par godina da se proda, da ne bi pala i postala nekvalitetna. Tako da, ovde sad jedan trend primećuju i drugi, a i ja, da ljudi koji imaju novca iz nekih drugih poslova, prosto je, ajde kažemo, moderno da sad umesto, ne znam, da kupe jahtu, da se diče svojim lifestyle-om, izgrade vinariju. Što je dobro kao jedan uzor za druge i ohrabrenje za druge. Mislim da je najvažniji segment kod nas koji treba razvijeti najviše da su to male porodične vinarije. Jer šta je, ako gledamo strateški i dugoročno, mislim da je cilj da mi recimo, ne znam, uzmemo Župu ili Frušku Goru ili bilo koji neki tradicionalni vinski region, da u tom kraju prosto, kao što imamo u Sloveniji, na primjer, to je odličan primjer jer smo bliski sa njima. U Sloveniji ima, ja mislim, ne znam sad tačan broj, ali aj recimo 30.000 registrovanih proizvođača vina. Mi ih imamo 500-600. Dobro, taj broj raste, ali šta je poenta? Tamo i najmanji proizvođač, on je registrovan uredno i vi možete otići kod nekog kmeta koji pravi možda 5.000 litara vina godišnje, možete ih kupiti, on može prodati. Prosto tako je regulisano da svi imaju negde i podsticaj i podršku od države da rade to što rade. A razvojem tog sektora kod nas mi ćemo tek tada postati, što se kaže, vinska zemlja. Imaćemo veliku raznovrsnost, imaćemo mnogo veće zasade pod vinogradima koji su dalje jako mali, s obzirom na naše kapacitete i šta smo nekada imali. I mislim da će to i turistički da bude interesantno, jer ako odemo u, ne znam, Župu ili Negotinsku krajinu i tamo možemo da probamo stotine različitih malih proizvođača, pre nego da probamo možda njih par, a onda da tu probamo i neka industrijska vina u nekom restoranu ili kafani, to nije ideja. Znači, ideja je da ako odemo, ne znam, u Negotin, da tu preovlađuju na vinskim kartama lokalna vina i recimo vina iz Srbije, iz glavnih regiona, uz možda 15-20 maksimum posto nekih uvoznih vina. Kad to dostignemo, onda mislim da smo mi onako stabilna i, što bi se reklo, prava vinska zemlja. Zanima me još jedno tvoje mišljenje vezano za državu.
sad ovo što si rekao i koliko ti se čini da sama država i da li ima potencijala da će nastaviti možda i šire što se tiče subvencija, davanja i svega toga za taj sektor vinski. Video sam da ima, na internetu sam video da ima grupa za vinarstvo u Ministarstvu poljoprivrede. Da li oni kao to telo mogu da utiču više, ili postoji još neka tu tela? Pa oni tu rade, preduzimaju razne korake, postoje razni tipovi podsticaja i finansijski i logistički i tako dalje. Meni se čini da tu nedostaje više agilnosti i više dela, a manje priče. Eto, to mi je utisak. To mi je utisak, a vidim i s druge strane reakcije mnogih vinara. Mnogi mali vinari su obeshrabreni, s obzirom da je cela procedura malo deluje prekomplikovano. Treba tu napraviti bolju komunikaciju, bolje ih motivisati. Prosto, ne znam, država ima kapacitete, samo mislim treba više agilnosti i volje da se to sprovede u delu. Eto. Dobro. Živeli! Boga mi dugo i trajalo.